razem po jedno sezonie. Zostali go. Evo, samo da se malo prikupimo. Pomaže Bog, Bog se javi. Srećan današnji praznik. Evo nas u Frankstonu, u dalekoj Australiji, blizu mora. Pokušavamo da tradiciju iz naših krajeva prenesemo i ovde, daleko od majke Srbije, ali svim srcem u Srbiju. Svim srcem i uz narod u Crnoj Gori koji se bori za očuvanje svetinja i svih onih muka i nedaća koje su nas našle. I evo, imamo i par momaka koji će ove godine po prvi put u organizaciji Crkve Svetog Kralja Stefana Dečanskog iz Karum Downsa da plivaju za časni bogojavljenski krst. Ući ćete u vodu sa obale jer nam sa pije nije dozvoljeno skakanje. A ja ću biti negde na sredini pije tamo, pa ćemo baciti krst. Kad krst padne u vodu, možete da krenete. Nemam nikakvu pištaljku da dam znak, ali spustit ću ruku, kad spustim ruku... Pa vidjet ćemo. Za koju godinu, kome ćemo da navijemo, a? Imamo ovde još jednog kandidata, Aleks Mocini, je li tako? Ajde, spremaj se. Koliko imaš godina? 16. Znaš da plivaš? Da. Okej ti, ništa ti ne pali, nikakav problem. Momci iz obezbeđenja. Pomaže Bog. Hvala. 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 Jako, pa moramo da imamo, slušaj. Sve po propisu, i City Campila. Platu da to vidim. Ko će da pliva ovde, izvolite. E, nemojte ostavljati stvari tu, ja ne znam. Ko će... Upravo tako. Tebe sramota od nas. Fair play. Bez guranja, bez davljenja, potapanja u vodu i tako to. Bićete u jednoj liniji ovde kad uđete do pojasa u vodu jer sa pije ne sme da se skače. Bićete u jednoj liniji, ja ću biti nekih 15 metara, neće to mnogo ni da se pliva. To je simbolično plivanje. Ali opet kažem, apelujem na savest vas i kao hrišćana i kao sportista. Tri prsta gore da se vidimo. Bravo, momci. Ajde. Ništa, ajde. Znači, ajde da zadužimo neko ko će da pripazi stvari možda. Pa ponećemo tamo. Ili ponesite stvari sa vama. Samo na lečke. Tu stani u liniju. Ima još plitko. Ovo je plitko. Onda nije. Ne stoji, ne mrdaj. Ne mrdaj se. Ne krećaju to sja, sve je gospodi, trojičesko je javisja, poklonjeni je, roditelj je Bog glas, svi je teklova sve. Prvi je stigao do krsta.
Moramo svi slikati! Ajde, tamo je bote! Moramo slikati! Ajde, slikanje! Ovo je na mesto! Mislim da smo dovoljno slikati. Na mesto! Sanju što ti je uplatio! Treba stati treću krošu. Hvala mi svi! Okreni krst! Spusti krst za leje, okreni ga! Uvuci stomak! Uvuci stomak sad! Što je ovo? Čestitke. Pustio si veliku konkurenciju danas. Kako je bilo? Bilo dobro. Voda nije hladna? Na, nije hladna. Pa nemamo pravo da se žalimo, danas je 25, a naša braća u Srbiji na minus će danas dopivaju za Bogojanski krst. Čestitam još jednom. Hvala. Evo nas ovde na Frankston Pea u Australiji, u Melbourneu. Prvi put u organizaciji crkve Svetog Stefana Dečanskog, Srpske pravoslavne crkve u predgrađu melbourneškom Carrum Downs. Organizovali smo plivanje za časni krst na bogojavljenje i nadamo se da će ovo zaživeti kao tradicija, jer kad mogu naši momci tamo u Srbiji po snegu i ledu da plivaju, možemo i mi ovde, ovde je sad leto. Današnji pobednik Mirko Ličina stigao prvi do krsta. Zahvaljujemo se svima na učešću. Svako od njih je pobednik na svoj način, a Mirko je pobednik nad pobednicima. Malo skoči, ajde. To. Evo, pripremili smo neke simbolične poklone za one koji su učestvovali. U principu, svi su pobednici, svako od njih će dobiti po jednu zahvalnicu povodom današnjeg događaja. A Mirko Ličina, koji je stigao prvi do krsta, dobit će kao uspomenu ovo raspeće Hristovo koje će nositi kući. Ja sam je zvao da dođu. A spraću sam da dođu svi. Čiz. Pa gde si ova strana? Ja... Čisto vatre. Da ovo više bišo, gledali se svi. Čestitam. Hvala. Do godine ponovo. Do Boga. Goran Selthofer. Do godine se vidimo ponovo. Hvala. Daniel Stepanović. Čestitam Daniele. Daniel je najmlađi, samo 16 godina. Epa. Dugo da plivaš. Nikola Savić. Čestitam Nikola, do godine vidimo ako se ponovo, ako Bog da. Profesionalni plivač. Da. Vladimir Bzenić. Čestitam Vladimire. Hvala. Ti si moralni pobednik. Ja. Rekreativ. Količina ovogodišnji pobednik u plivanju. Hvala. Vidimo se do godine ponovo. Kako Boga. Kako i liči. Evo za pobednika i jedan simbolični krst da ponese. Hvala. U trajno vlasništvo. Nije prenosno. Zajedno.